I osmo na putu. Ona je bubnjarka. Zanimljivo sam ti rekla malo pre. Ovo je njena suknica na meni. Ostala je, kod ne, samo, pazi, ona meni to jednom dala da obučim, rekla da donesem od izolacije. I ja da ju odnesem, i ja vidim nema, ja krenem da traži, ako koju za suknju da mi vrati, ja tražim, nema. Ona izlazi to veče, ja se vraćam, meni suknja se pojavlja na Normanu, ovako spakova, ako su mi stvari, i ovako štrči, ovako spakova. Rekao, molim i ovako gledam, znači nije to negde zavučeno sam ja, ja sam pakula, ja sam sve povedila, vratim ljubici. Ja vidim. I ono u šoku. Onda tražim nešto, kožne pantalone, kaže mi Nataša, kao videli smo Dragane i ja jedne pantalone, Gaga, to kad još bili Smedereva, pa kao daćemo ti da vidimo ovo su tvoje, kad budemo pakovali, stavile smo ih negdje, onda pitaju su tvoje, rekao, jesu. Tako su mi samo pojavljivale neke stvari. Kad se jednom negdje sretnemo, nekad sretnemo, kad bol zaboli, kad plačemo, ljubio sam, druge nisam smeo, ali jedno znaj si sve što sam hteo. Pozdrav za Milančeta, čekaj nas Milanče. Milanče, da idemo negdje, da izađemo s Gastom. Evo, Gasto zgotivi jecu. Mene valjda neko tu može da gotivi, nadam se, šalim se ti me gotiviš, ti si moj kolega. Idemo svi zajedno negde da se šalimo, se zezamo, da uživamo termocirkus za drugari. Veruj mi. Ja bi situacija lupanka, ja ne bih mogla isti, imam neko da me dovesti za Beograd. Kažem, jesu dođi po mene, idemo, izlazimo u BG-u svi zajedno. Dogovorimo se, tipa, možda čak 5 dana nakon izlaska, 10, kažu, ajde. Ja neću sedeti s mojim, kažem, pa ja sam s mojim, ja ću odmah da pođem. Ja sam takva, džabe. A gde bi ti spavala kada si u Beogradu? Kad nisam u Beogradu. Kad si u Beogradu? Pustila bih stan. Da, pošto, dobro, ja ne znam sa kakav je ovaj sestrin stan. Ja da čekam da vidim. Uzela bi, pa nova gradnja. Pazi, ja sam rekla, ja moram da znam, najverovatnije ću morati i zbog posla, i zbog svega. Jer ja ću sigurno imati svirke i po Beogradu i to. Neću moći sama da budem u Kragujevcu, pa da svaki put tražim prevoz, da se jurim sa ljudima, da se opterećujem, noš koji je to stres kad gledaš za prevoz, ko može da te voze. I polagaću za vožnju, definitivno, moram. Mislim, kad izađem, to ne mogu prvo, rekla sam, to moram prvo, moram da vozim. Ali prvo je da vidim pesma, ovo ono, da uzmem mikrofon, da vidim posao, šta kako, to mi je najbitnije, pa sve ostalo. Pa onda vožnja i naravno shopping, vidim.